U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Čuli smo iz današnjeg Evanđelja po Mateji priču o dva besomučnika u zemlji Gergesinskoj, koji su prepoznali Isusa ko je kad je naišao i uzviknuli: šta hoćeš od nas, Isuse, Sine Božji? U stvari nisu ta dva čoveka njega prepoznali, nego oni demoni koji su bili u njima, koji su ih opsedali i koji su osjetili silu Božiju kada je Gospod naišao. I kaže se da tamo daleko od njih pasješe veliko krdo svinja i demoni moljahu Gospoda: ako nas već izgoniš, dozvoli nam da uđemo u krdo svinja. I kaže im Gospod: idite. Dakle, demoni ne mogu činiti ništa bez Božijeg dopuštenja. Ne mogu kušati čoveka bez Božijeg dopuštenja. Ali ne samo bez Božijeg dopuštenja, nego ne mogu ni bez našeg dopuštenja. Ali demoni, oni pokušavaju da nama prikažu u stvari da oni ne postoje. I to im je najveći uspeh kad ubede čoveka da demoni ne postoje. Pošto demoni ne postoje, onda tako razmišlja onaj koji je u to ubeđen, onda meni sve smicalice, sva iskušenja, sve probleme pravi čovek. I onda se okrene na tog čoveka jednog, pa na drugog, pa na trećeg. A onda ima ljudi koliko hoćete, sa svojim slabostima, koji bilo svesno, bilo nesvesno žele da napakoste drugima, pa još ako je taj drugi uspešan, onda je tek katastrofa, jer se uspeh ne prašta. I onda đavo nađe takve ljude, podobne sebi, i onda preko njih počne da kuša druge. A ovi drugi, ne priznajući da postoje demoni, jer verovatno ne veruju ni u Boga, oni misle da im to ti ljudi prave i onda krenu na njih da se žeste, da se žaloste, da se svađaju, da prekinu komunikaciju, da se potuku. Na kraju ne dao Bog i da se poubijaju. A đavo gleda iza ćoška i zadovoljno trlja ruke i smeška se. Jer on kao lav ričući ide i gleda koga će da proždere. I on može to da uradi zato što mu mi dajemo pristanak. Jer ako mu mi ne bi dali pristanak, on to ne bi mogao da uradi. A isto tako, bez Božijeg dopuštenja, kao što čusmo u današnjem evanđelju, da su demoni molili Hrista da ih pošalje u krdo svinja. Nisu oni, kad je Hristos naišao pa sile njegove, izašli iz onih besomučnika, pa sami otišli u krdo svinja, jer su našli sebi podobne. Nego ni u svinje ne mogu da uđu ako im Bog ne dopusti. A Bog dopušta iz raznih razloga, proviđajući daleko ispred nas i znajući kraj ne samo naših života pojedinačno, nego i kraj ovoga sveta. I onda nekome dopusti jedno, nekome dopusti drugo, nekome dopusti treće stradanje, onako kako je on po svojoj svetoj volji promislio i blago izvoleo. Ali isto tako mi dopuštamo da uđu demoni u nas, zato što grešimo i svaki greh jeste odvajanje od Boga. A kad se odvojimo od Boga, onda smo bez zaštite, onda smo podložni demonima. A na sve to
mi ljudi još imamo i svoje slabosti. A najveća slabost čoveka jeste strah. Jer kako kaže narod, u strahu su velike oči. I onda kada svojim najjačim oružjem, strahom, demon uspe da nas zarobi, jer onaj koji je u strahu, on je zgrčen, zarobljen, ne može slobodno da razmišlja, ne može slobodno da rasuđuje, ne može objektivno da rasuđuje i da sagledava stvari, onda u strahu čovek je sposoban da učini strašne stvari. Jer kakve bi druge u strahu mogao i učiniti, nego strašne. I onda u strahu gleda kuda bi išao, pa ne bi ovamo, pa ne bi onamo, pa plašim se ovde, pa plašim se onde. I onda tako sužava svoj životni krug. Sužava svoju slobodu razmišljanja, slobodu osjećanja, slobodu života. I onda se zgrči i onda ne dozvoli Hristu da uđe u njegovo srce. A ako mu ne dozvoli, onda je slab, nezaštićen i podložan da demon uđe u njegovo srce. A demon gleda i obilazi oko svakoga čoveka i traži ko kakvu slabost ima. Jer nismo svi isti po svojim psihofizičkim sposobnostima. Neko može ceo dan da kopa i da to smatra za ništa, ali zato ne može 2 minuta da stane na molitvu. Ali drugi može da bdi svu noć na molitvi, da vrši metanije, da se moli za ceo svet, ali ne može nešto drugo. I onda treći, drugo, četvrti, isto tako. Tako kao što svi imamo neke svoje vrline, talente, tako imamo i neke svoje slabosti koje su izraženije od čoveka do čoveka. I onda đavo ide i obilazi i on tako ubacuje nama razne pomisli da vidi našu reakciju. Jer đavo ne zna naše pomisli. Ali na osnovu svog 1000-godišnjeg iskustva on može da predvidi kako će ko od nas reagovati. Jer on ubaci pomisao i čeka. Nigdje on ne žuri. Kod njega ne teče vreme. On živi u večnosti. I drugi posao nema. Osim toga da napakosti čoveku. Ubaci pomisao, a nama se nasmeši brk. Aha, tu si. Ide sledeća. A nama se nasmeši i drugi brk. Pa onda sledeća, pa sledeća, pa sledeća, dok nas ne izbombarduje, jer je video reakciju spoljašnju. Jer on ne zna naše pomisli, on ne zna koju smo im pomisao primili, a koju smo odbacili, osim po našoj spoljašnjoj reakciji. I onda na osnovu naše spoljašnje reakcije, on dalje čini svoje. To jest gleda kako će da upropasti čoveka. A kako mi treba da se ponašamo, recimo između ostalog svega, što ćemo se, podrazumeva se kao hrišćani moliti, postiti, ispovedati se, pričešćivati. Pa evo, kad smo bili deca u školi, pa onda nam neko zanimljiv da ga nešto zadirkujemo, nas dvojica, trojica, uhvatimo ga, pa nešto ga začikavamo, provociramo, a on ništa ne reaguje. A mi opet još silnije navaljujemo, ništa on ne reaguje. A mi još silnije i kad vidimo da nema reakcije, nije nam interesantan. Jer nema uzvratne reakcije. I mi ga ostavimo, pređemo na sledećeg. A onaj sledeći, kako dođemo kod njega, krene da se brani, da se pravda, da se objašnjava, a nama to sad interesantno, pa mi još više, pa još više, pa još više, dok ga ne satremo. Tako vam je između ostalog i u borbi protiv demona. Kad vidite sumnjivu misao, prvo sačekajte. Bez ikakve reakcije. Neka je ona tu, ništa ona. Ako ne možete da je oterate, tu je ona negde, ali neka je, nek stoji, ništa ona vama ne smeta. Mislim, smeta,
ali se vi pravite kao da vam ne smeta. Dakle, bez spoljašnje reakcije. Naravno, nama sve smeta. Kako reče starac Tadej, vidite čoveka zdrav, a bolesan. A ovi ga pitaju, pa kako može da bude zdrav, a bolesan? Pa kaže, on jeste zdrav, ali sve mu smeta. Takav čovjek je duhovno bolesan. I takav je podložan uticaju demona. Da ne budemo mi takvi, da nam sve smeta. Neko bacio nama pomisao protiv nekoga da nas je nešto uvredio ili rekao protiv nas ili ogovarao nas, a mi počnemo ovako da klimamo glavom na tu pomisao, pa uzdahnemo, pa još onako ako poluglasno nešto progovorimo, tad smo gotovi. Tad kreće lavina pomisli i osjećanja kojih je se teško osloboditi. Zašto? Pa zato što smo ih prihvatili i prizvali još ceo legion. Legion pomisli, to jest legion demona. I onda kad uđemo u taj začarani krug, iz njega je teško izaći, ali nije nemoguće. Jer što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Jer bez njega, bez Hrista, ne možemo činiti ništa. Dakle, treba biti mudar. A kako ćemo biti mudri? Pa tako što ćemo ćutati. Obično ljudi misle da će biti mudri tako što će pričati. Pa se nalupetaju svega i svačega. Još odu srećni, zadovoljni, misle, super, ja sam se pokazao u pravom svetlu. Bolje je ćutati. Kako kažu sveti oci, pričanje je srebro, ali ćutanje je zlato. Jer ćutanje je jezik budućeg veka. Ćutanje je jezik večnosti za koju se mi spremamo. Kako? Pa tako što kad pređemo u večnost, nećemo više imati potrebu da otvaramo usta i da govorimo, jer će se izmeniti i nebo i zemlja. I sva tvorevina će se izmeniti. I naše telo neće biti ovako. Biće preobraženo. I mi nećemo imati potrebu da izgovaramo reči da bi nas drugi čuli i razumeli. Nego ćemo videti misli jedni drugima. Vidjet ćemo osjećanja jedni drugima. I ništa neće biti sakriveno. Sve što je tajno, postaće javno. I tamo u večnosti, dakle, ništa neće moći da se sakrije. Svaka misao će se vidjeti, svako osjećanje će se vidjeti. Zato je ćutanje zlatom, jer je ćutanje jezik budućeg veka, jezik večnosti. Pa neka bi dao Bog da naučimo da odćutimo svoje pomisli dok se ne preberu. Nek prenoći. Ne kaže džaba narod da je jutro pametnije od večeri. Zato ja kad mi pošaljete one silne poruke, ja pustim da to prenoći, pa vam sutradan tek odgovorim. Ne odgovorim posle 3 minuta ili 3 sekunde. Da i ja smislim, sad ću da vam kažem. Nekad pustim poruku, posle sat vremena se predomislim, pa što žuri, kud sam poleteo. Tako sa pomislima i osjećanjima, sačekajte, polako. Naišlo je, bam, stani. To je znak da treba stati. Baš kad je učinilo bam unutra, u srcu, u duši, u glavi, u mozgu. To je znak da treba stati, a ne brzati. Jer što je brzo, to je i kuso, jer je od đavola. Zato, neka bi dao Bog molitvama današnjeg velikog svetitelja, svetog velikog mučenika Prokopija, koji se također borio i protiv vidljivih i nevidljivih demona i silom imena Isusa Hrista sve ih nadvladao, da i mi tako budemo
junaci, budemo hrabri, jer i to se računa u mučeništvo. Kada imate pomisao prema nekome ili neko loše osjećanje, pa se vi mučite dan, dva, nedelju, mesec, da ne progovorite, mučite se da ne prihvatite tu pomisao. I to Bog uzima nama kao mučeništvo, ništa manje nego ono mučeništvo koje su primili oni koji su postradali za ime Božije. Da molitvama svetog velikomučenika Prokopija, koji je postradao za ime Božije, budemo mudri, steknemo dar rasuđivanja i naučimo se jeziku budućeg veka, to jest ćutanju. Bog vas blagoslovio.